Zdravo svima, ja sam Tijana, zvanično sam diplomirani dizajner, a nezvanično sam instruktor joge. Jogu sam pronašla tako što sam nakon dugo vremena isprobavanja raznoraznih fitnessa, aerobika, kućnih treninga razmišljala o tome kako bi meni prijalo nešto što se bazira na istezanju i nakon što sam otišla na jedan probni čas, znala sam da je to to. Surin kurs za instruktore našla sam prostom Google pretragom kurs za instruktore joge Beograd i odmah mi se svideo način obraćanja čitaocu i potencijalnom polazniku kursa, kao i naglasak na naučnom pristupu materiji, što je u potpunosti u skladu sa mnom. Tokom kursa je bilo fantastično, osjećala sam se kao da sam ponovo u školi, s tim što učim nešto što me jako zanima i to je najbolji osjećaj na svetu. Sem toga što sam puno toga naučila, stekla sam i neka vredna prijateljstva, tako da je odluka da upišem taj kurs jedna od boljih koje sam donela u svom životu. Sve to što sam naučila naravno ne mogu da objasnim u ovom kratkom klipu, ali recimo da sam jako dugo pre toga bila samo vežbač i kurs mi je omogućio da proširim svoje znanje, da popunim rupe koje su nedostajale i ono što ja smatram da je najvrednije od svega, a to je da dobijem vetar u leđa, da učim dalje i da postavljam pitanja i da kritički razmišljam. Posle kursa dobila sam samopouzdanje da držim časove. To je jedna bitna stvar koja mi je nedostajala, ali u međuvremenu sam dobila bebu, tako da je moj instruktorski poziv na pauzi i trenutno najviše pravim online materijal koji postavljam na Instagram i na svoj YouTube kanal. Kurs bih preporučila svakome ko ima ambicije da bude instruktor joge, jer smatram da u našoj zemlji trenutno ne postoji bolji kurs.